Poslednjih meseci povećan je broj novih članova u Ugovornoj okružnoj privrednoj komori Pirot. Situacija sa transportom i logistikom se poboljšava u odnosu na prethodne dve godine koje je obeležila epidemija koronavirusa, kaže predsednik komore Dragan Kostić. Najavljuje i dolazak novih investitora. Čeka nas posetne delegacije iz Republike Kongo koje će doći samo u Pirotski okrug. Četiri biznismena koje se bave rudarstvom tražili su konkretne sastanke sa određenim kompanijama, a napravit ćemo im u saradnji sa regionalnom komorom u Nišu, regionalnom komorom u Leskovcu i regionalnom komorom u Zaječaru da se predstave njihovoj privredi tamo. Tako da, eto, polako se zahuktavaju privredne aktivnosti posle onog što je bilo sa COVID-om, pa vidjet ćemo, valjda će biti bolje. Komora dobro sarađuje sa Privrednom komorom Srbije, Regionalnom razvojnom agencijom Jug, USAID-om i brojnim drugim organizacijama. Značajna je saradnja sa Srpskom akademijom nauka i umetnosti i lokalnom samoupravom Pirota, dodaje Kostić, najavljujući novo šesto izdanje zbornika naučnih radova. Evo, ovih dana ćemo poslati rani poziv svim onima koji će nastaviti tu učestvovati, to će biti šesta konferencija. Objavili smo na sajtu i siže onoga svake konferencije posebno, tako da može svako da se upozna u najkraćim crtama sa onim šta su radovi dali, da bi, ako ga nešto zainteresuje, otišao na naš sajt i pogledao baš sam rad. Komora trenutno ima oko 250 članica, a raste interesovanje za članstvo u komori. Jedan od najrespektabilnijih je Institut Mihajlo Pupin, koji je postao član Privredne komore Pirot. U svakom slučaju, svi oni koji žele nešto da rade na terenu, oni žele prvo da dođu u komoru, da razgovaraju sa privrednicima tu, a na neki način mi smo njima link prema ostalima. Tako da polako i ta posrednička uloga komore počinje da se razvija. Predstavnici komore učestvovali su na Jahori na ekonomskom forumu u Republici Srpskoj. Predsednik Ugovorne okružne privredne komore Pirot Dragan Kostić pozvan je da učestvuje na kongresu koji organizuje Svetska organizacija slobodnih zona. Kongres će biti održan na Jamajci.